Zato ću ja da odrečitem sad svoju zdravicu narodu srpskom. Narode, neka ti zdravica ova bude umesto blagoslova. Što god radio, deca ti se rađala. I kada pevao, i kada snevao, i kada mukama odolevao, deca ti se rađala. I kada ratio, i kada patio, i kada pamtio pa vratio, deca ti se rađala. Nije bogat ko ima volova, već kćeri i sinova. Nije silan ko ima pušaka, već kolevki. I kada ljubio, i kad ogrubio, i kada glavu s ramena gubio, deca ti se rađala. Nek ljubav nadjača, nek ne bude plača osim dečijeg. I kada kadio i voćke sadio, pa i kad se ljutio i bogoradio, deca ti se rađala. Silni nek se svađaju, slabiji pogađaju, a tebi nek se rađaju. I kada učio, i kad se mučio, i kada svetu tajnu dok učio, deca ti se rađala. A da će Bog da rodi zob i uzri klas, pa da bude i za konje i za nas. I kada sveca slavio, i kada školu pravio, i kad se u čudu čudom bavio, deca ti se rađala, narode srpski, amen.